Dobar dan svima. Danas se navršava tačno 3 godine od konstituisanja ovog saziva parlamenta. I tačno 3 godine od konstituisanja ovom sazivu na čelu sa Majom Gojković uspelo je nešto što nije nikada nikome u istoriji višestranačja u Srbiji. A to je da zakuca poslednje eksere u kovčeg parlamentarizma. I mi smo evo danas praktično na trogodišnjem pomenu parlamentarizma u Srbiji. Vi vidite i sami da ova vlast, čak i dok drži izveštaj Evropske komisije u rukama, i dalje ne razume šta je sloboda, šta je demokratija, šta je parlamentarna debata, šta je dijalog. Oni apsolutno ne razumeju šta je uloga većine i koji je značaj manjine i u društvu i naravno u Narodnoj skupštini. Ne, oni naprotiv i dalje optužuju opoziciju kao glavnog krivca za opstrukciju rada parlamenta i za kritike u izveštaju Evropske komisije upravo u radu parlamenta. Ja potpuno razumem gospođu Brnabić da nju nerviraju naši amandmani, da nju nerviraju naši predlozi zakona, da nju nerviraju naše inicijative da se menjaju izborni zakoni, da se promene medijski zakoni, da nju apsolutno iritiraju naši predlozi da se osnuju anketni odbori koji treba da preispitaju ko je to rušio u Savamali posle ovoliko godina, koji treba da utvrde koje su to okolnosti dovele do likvidacije Olivera Ivanovića, ko je to u vladi ili od saradnika vlade kojom ona predsedava odgovoran za aferu helikopter i smrt 7 ljudi, među kojima je bila jedna beba. Na kraju krajeva, kako je moguće da Telekom za 200 miliona evra građana Srbije kupi 2 televizije za saradnike vladajuće stranke? Izneću vam i konkretne i tačne podatke koji će potvrditi da su upravo režimski vladajući poslanici ti koji su godinama unazad opstruisali i sopstvenu vladu i sopstveni parlament. Pošto smo imali kritika o broju amandmana opozicije, evo konkretnih podataka. Režimski poslanici su samo u poslednjih godinu dana podneli 4.162 amandmana od ukupno 9.201, koliko ih je podneto za sve 3 godine. Znači, samo u poslednjih godinu dana su poslanici vlasti 4.000 puta onemogućavali nas, poslanike opozicije koji smo sada u bojkotu, da branimo svoje stavove i da zastupamo građane u Narodnoj skupštini Republike Srbije. I ne samo to, više od 4.000 puta su režimski poslanici ukazali da mi imamo najnesposobniju vlast na planeti. Dakle, da imamo vlast koja ne zna da napiše ni jedan jedini zakon. Jer ako vi 4.000 puta u roku od samo godinu dana kritikujete i želite da menjate zakone sopstvene vlade, onda mi apsolutno imamo dokaz da je ovo vlada najvećih neznalica na celom svetu. Ali isto tako imamo i dokaz da smo bili u pravu kada smo odlučili da nećemo da damo legitimitet ovakvom sahranjivanju parlamenta u Republici Srbiji i svih institucija uopšte. I da smo dobro postupili kada smo odlučili da ostanemo dosledni u bojkotu rada Narodne skupštine. I samo na kraju želim da kažem da očekujem od gospođe Brnabić i gospođe Jadranke Joksimović izvinjenje narodnim poslanicima opozicije koji su u bojkotu za sve neistine i manipulacije na naš račun koje su iznosile poslednjih dana i da nakon toga očekujem i njihove ostavke. Jer ispit na ovom putu pristupanja Evropskoj uniji je ispit na kome su one pale. I ne samo da su pale, nego su se polomile i tresnule o pod tako da se više ne mogu nikada oporaviti. I to je sada jasno ne samo nama, već i celoj evropskoj zajednici.